Hotel Saks Balkan tokom poslednje decenije jedno je od najatraktivnijih mesta u opštini Dimitrovgrad kada je u pitanju doček nove godine. Korona je učinila svoje, pa prošle godine organizovanog dočeka u dimitrovgradskim restoranima nije bilo. Situacija se polako poboljšava, turisti iz Bugarske se vraćaju, kaže Dušica Sredojević. Ove godine pripremamo doček, kapaciteti su popunjeni, ne skroz, imamo još uvijek mesta, ali nadamo se, ima interesovanja jako. Odakle su vam gosti? Mešano. Kaže, ima iz Bugarske, što se veoma radujemo, jer znamo i sami ovde u gradu da željni smo njih kao goste, a ima i naših, naravno. Goste će tradicionalno na dočeku zabavljati Spence Band, a pripremamo bogat i raznovrstan meni, dodaje Sredojević. Ovde u hotelu pridržavamo se mera što je propisao Republika Srbija i štab, opštinski štab Dimitrovgrada, tako da je dozvoljeno samo sa zelenim sertifikatom, u stvari sa sertifikatom o vakcinaciji, i gosti, niko se nije ni bunio, znači svi imaju to, prvo je to bio uslov, da. Novogodišnja atmosfera u Dimitrovgradu ove godine, za razliku od prošle, ipak postoji. Dočeka će biti i u ostalim restoranima i kafanama, naravno uz, kako kažu, poštovanje propisanih mera. Ipak najveći broj Dimitrovgrađana novu 2022. dočekaće u krugu porodice i prijatelja.